kada nemaš svoju decu, a stalno te pitaju kada ćeš da ih imaš, često volim da kažem da su sva deca sveta moja i gledam ih tako. Decu ne treba imati na silu ili tek da bi ih imao. Prvo treba da sretneš tog nekog i zavoliš, pa tek onda. Ali nije tragedija nemati decu. Tragedija imati ih, a biti najgori mogući prema njima. Ili ih napustiti, ili ih povrediti, da ni ne zavole život. Možeš biti otac mnogoj deci, bez da su tvoja. Važno je šta u tebi vide. Podršku, zaštitu, neku vrstu podstreka na svom putu. Znaš da neće da te zaborave i bit će uz tebe kada ti je najteže. Na odlasku mnogih, koliko god da nisu imali svoju decu, videlo se koliko ih je ljudi ispratilo. Pravi roditelji su oni koji u tebi nešto probude, nešto trajno, večno. Setim se mnogih uzora koji nisu imali decu. Tesla, Andrić, Vladeta Jerotić, Niče, Sioran, Berđajev, Desanka Maksimović, Isidora Sekulić, Dragan Nikolić i Milena Dravić, Branko Kockice i njegova supruga, a čitav život posvetili deci i stvarali za decu. I tako dalje. Nisi roditelj samo kada imaš decu, nego kada sazriš kao čovek. I u mnogim situacijama si to drugoj deci, bez da si im nešto na papiru. Ko to osjeća ili radi, zna o čemu pričam. Ko ima u sebi ljubav, razumevanje, najbolji je roditelj. Pre godinu dana napustio nas je Balašević. More ljudi je žalilo za njim. Sve su to njegova deca, kojoj je na neki način bio i roditelj. Tako ih je i zvao na koncertima. Deco. I nema ništa lepše nego kada mladi u tebi to vide. Ćaleta. Oca. Starijeg druga, prijatelja. Ili majku, drugaricu, kada je u pitanju žena. To je možda i najveći kompliment. Ne samo biti roditelj, nego kada mnoga deca u tebi to vide i veruju ti, osjećaju se sa tobom sigurno i znaju da nećeš da ih izneveriš i da ostaješ zauvek sa njima. Tvoj dragi lik koji je u njih verovao i pružio im ruku kada niko nije.